E, mala, mala, vrati nam ključeve. E, treba da se vratimo kući. Hvala. E, ipak neće da vrati. Nema veze, kako vraćanje, tek smo došli, a i vidio ove lepotice. U, da znaš. E, Grandoline, od kad igrate? Pa 98. smo počeli da igramo od kad je počeo Grand. Tad smo se zvali Simeonom, pa smo se posle zvali Grand Ladies, sad smo Grand Trio. A upa, vi ste promenili više imena nego ova naša država posljednjih 20 godina. A jeste li putovali negdje? Proputovali smo ceo svet, jednostavno to nam je bilo ono što volimo, a jednostavno tu smo se nekako snašli, naše zajedničke jezike sa... i sa Sašom i sa svim ljudima, sa pevačima, sa izvođačima. Super, mada lako je naći zajednički jezik ono kad svi pričaju srpski. E, mnogo vas nešto ima, da niste Grand četverac. Sad će nas biti četiri. Evo, i bit ćemo četiri. Grand kvartet, pošto nam je došla nova članica, ovo je Nikolina. Naša Nikolina. Eto, opet morate da menjete ime. E, Nikolina, drago nam je što smo se upoznali, ali mi bismo ipak naše ključeve ako nije problem. A mislim, može i poljubac, ali ipak mi smo ih ključeve. Nego što je najbitnije za balerina? Znači, najbitnije da su lepe. Zgodne, pametne. Da, kako to se vidi na vama. E, kad smo već kod toga, kakav je vaš emotivno bračni status? Znate, mi smo neženje, pa bismo možda mogli da ono kao... Udružimo snage. Imamo jednu udatu i imamo dve slobode. Tako da, ljudi... Da, eto, čisto da se zna. Ma, čisto ste naš tipe. Lepe i slobodne, da. Gde još to ima? Lepe i slobodne. Dakle, jedna se zove Lepava, a druga Slobodanka. Ja sam lutajući Lutovac, drago mi je. A ja sam kamerman Hadži Kamerić, drago mi je. A kako se vas dve slažete? Stvar je u tome da jednostavno iskustvo je jedno. I dugo igramo zajedno. A i dugo igramo zajedno i jednostavno i poznajemo se jako dobro, da je dovoljno, ne znam, jedno drugo da se nasmejemo i da otprilike znamo šta ćemo i kako. Dobro, onda šta ćemo i kako ćemo, mislim, za burme, Biedermajere, venčanice. Pa ništa, evo, ja bih samo tražila od Saše Popovića ako može sam da uruči jedan sat za 15 godina igranja u Grandu ili za 20, pošto će ona igrati... Da, ona je starinski, ona što... on je kući. Ma manite se sad Saleta, mi smo ozbiljni prosci. Nego odgovorite nam prvo na nagradno pitanje, a o ovome ćemo kad ugasimo kameru. Tačan odgovor je, Duda je ponosna mama, ja sam ponosna tetka, a ovo je naša drugarica. Znači, Grand Trio čine dve sestre i drugarica.